Dobro večer svima, pozdravim sve ljubitelje rukometa, ekipi Proletera, čestitam na osvojena dva boda, jedna rovovska bitka svih 60 minuta, eto uz možda malo sreće domaćin je došao do mnogo bitnih bodova za nastavak takmičenja. Mi se okrećemo u sledećem kolu, igramo u subotu sa Kikindom, utakmica koju bez dileme moramo da pobedimo i da osvojimo dva boda. Trenirat ćemo jako za to. To bi bilo sve od mene. Ekipi Proletera sve najbolje u daljem toku takmičenja. Pa dobro večer svima. Eto, hteli da se zahvalim ekipi Šamota na dobroj odigranoj partiji večeras, presudila ta jedna lopta, eto mi se okrećemo ekipi Partizana na Banjici da probamo da odigramo što bolje i to je to. Čestitke ekipi Šamota u nastavku, bi želeo su najbolje. To je to. Dobro večer. Čestitke na pobedi Proleteru. Mi smo znali šta nas očekuje ovde. Ovo je utakmica koja donosi ne dva boda, nego četiri. Znali smo da ćemo igrati na veliki broj golova, znali smo da će biti mnogo trčanja i mislim da smo većim delom parirali odlično u tom ritmu. Da li je zasluženo ili ne, neka procene ljubitelji rukometa, bodovi ostaju Proleteru, to je najbitnije. Meni je žao što evo ja na trećoj utakmici nismo uspeli da napravimo pozitivan rezultat, međutim to nas neće pokolebati bez obzira što smo mi sad stvarno najugroženija ekipa, poslednji smo sada sa ta tri boda. Mislim da ima još dosta da se igra, mislim da se popravljamo, da će neko platiti ceh ovim našim lošim rezultatima od protivničkih i ovih ekipa koji se bore za opstanak. Želimo već u subotu da probamo da dobijemo tu Kikindu. Veoma nama bitna utakmica jer mi smo sad u malo lošem psihološkom momentu jer ove godine računajući prošlu sezonu mi imamo samo jednu pobjedu i dve nerešene utakmice, tako da momcima svaka čast, ekipi Proletera želim sve najbolje da se vrati više publike jer ovaj grad zaslužuje da ima više publike jer ovde se igralo i finale Lige šampiona, Kupa šampiona. Razočaran sam malo iskreno posetom u ovoj dvorani i šteta što nije bilo više ljudi da uživa u ovoj jednoj lepe predstavi. Hvala. Dobro večer. Želeo bih da pozdravim prvo sve prisutne, da se zahvalim ekipi Šamota na fer i korektnoj igri. Čestitao bih mojim momcima na potpuno zasluženim bodovima. Sa psihološkog aspekta ova utakmica je bila jako teška za nas posle teškog poraza kojeg smo doživjeli u prošlom kolu u Kostolcu od Rudara. I negde u samoj pripremi utakmice znao sam da će biti izuzetno teška utakmica, da će Šamot tražiti svoju šansu ovde i prosto eto, znao sam negde da će se igrati na loptu ili dve. Čestitao bih mojim momcima pre svega zato što su pokazali jednu određenu smirenost u tim odlučujućim napadima, nešto što nije bila do sada naša odlika, i čestitao bih im na zasluženoj pobedi, zahvalio bih se svim prisutima, svoj publici koja je došla normalno i ja se slažem da treba publike da bude u većem broju i siguran sam da će je biti. Što se nas tiče, nama ostaje da se pripremamo, da vredno radimo, da se pripremimo za sledeće kolo protiv Partizana. Onda za dva kola dočekujemo Zvezdu ovde na našem terenu i sigurno se nadam da će to biti jedan veliki spektakl. Ekipi Šamota bi poželeo sve najbolje. Sigurno da broj bodova koji imaju na tabeli nije jednak kvalitetu ove ekipe i sigurno da u nastavku prvenstvo je dugo i za sve će biti šanse, tako da poželeo bih im još jednom sreću
mojim momcima još jednom čestitke, toliko. Hvala puno i prijatno. Svako dobro.